Sledeći takmičar takođe je ovde domaćin iz Beograda, Nikola Jurišević. Nikola, dobrodošao na 18. UTEX festival. Dobro, znašao. Kažite mi, kako vama se sve čini ovo? Do sada si nas imali generalnu probu, bilo je dosta naroda, publike. Preto da, sada. Da, babno, ja. Vaša pesma nosi naziv? Simpo zove. Malo jače. Imamo ovaj neki tako radni naslov, a razmišljamo da... Znači pesma nosi naziv? Da, u nekom uređenju već. Ovo je naslov imao onako kao. Kad me Simpo zove tekst pesme, melodiju je radio ko? Melodiju je radio Ladislav Svivić, aranžman. Radmila Kačarević, tekstu pesmu, da. Ja koliko sam čula, vi ste pobednik prvog UTEX festivala, kada je UTEX krenuo sa festivalima, je li tako? Jeste, da, sam sreći u Jesan i onako časno mi kažem, pošto je ono posao ime Milana Babića, da, pesma nosi naziv, da, pobednička. Plači noće s violinom. Plači noće s violinom. Kažite mi, vi imate koliko pesama snimljenih iza sebe? Imam milijon desetak pesama. Nešto sam izdalo, nešto nisam, nešto sveo, nešto sam nadam verovatno da ću. A i treba da bi bilo im čast da bi bilo vaše. Znači, album još nije gotov, je li tako? A u planu je, je li tako? U planu je, preko neće. Da, hvala vam puno što ste se odazvali na 18. UTEX. Nadam se ćemo se vidjeti još koji put. A vama bih poželjela sreću u daljem radu i da se pesma nadaleko čuje. Hvala vam puno i ostanite mi tako lepi kao što jeste. Hvala puno. Huh?